A posle reklama upoznati jednog veoma talentovanog, fantastičnog dečaka, kako ga i zovu njegovi prijatelji i poznanici. Andrej Balaž je zaljubljenik u violinu i note. Njegovo opredeljenje za muziku je, može se reći, sudbinski predodređeno, s obzirom na to da ovaj dečak dolazi iz jedne muzičke porodice. Gudački instrumenti nisu samo njegova strast, već tako reći deo porodične tradicije. Pa ja dolazim, da kažem, iz muzičke porodice, zato što i deda i pradeda, pa čak i čukun deda, oni su svi svirali gudačke instrumente i violinu i tako. I tata mi svira violinu, a mama mi se bavi pevanjem, operskim pevanjem. I ja kad sam bio mali često sam ih gledao i želeo sam da im se pridružim. I eto tako izabrao sam violinu pošto moj tata svira i sad sviram violinu. Za Andreja mogu da kažem da to je taman srećna nekako... Srećno su zvezde njemu su sastavili. Znači, on ima sve predispozicije što se tiče muzičkih. Ima podršku porodice, zna što je znači vežbanja, zna da talenat ne znači sve. Violini posvećuje dovoljno pažnje, ali ipak ne preteruje. Pre svega Andre je samo dete i kao i svako drugo uživa u dečijoj slobodi i igri sa drugarima. Kao dečak, on apsolutno normalno dete koje voli da se igra, voli da se druže sa decom, voli, znači, ništa... Ništo nije nešto specifično i nije to nekako baš veliko odricanje od nekakvih dečijih, recimo, stvari. Kao što ja uvek pričam svim svojim učenikama, sve je stvar organizacije. Pa kada idem u školu vežbam oko 2 sata, a kada ne idem u školu vikendom i praznicima vežbam od 3 do 4 sata, sve zavisi kako kada. A sada se pripremam za... Sljedeće godine biće sigurno puno takmičenja i pripremam se za ta takmičenja. Nagrade i priznanja ne broji, uredno ih čuva, ali im ne posvećuje previše pažnje. Ne zanosi se visokim plasmanima nego vredno vežba, pa se zbog toga ne plaši čak ni mnogo starije konkurencije. Baš ih i ne brojim, ali verujem da ih imam preko 10, mislim sigurno ih imam preko 10. I jedna od značajnih je na takmičenju u Karlovcima, to se desilo pre 2 nedelje, dobro. I tu sam bio prvi i bio sam laureat, ali da kažem dobro je, zanimljivo je, što sam se takmičio u kategoriji od 7 do 26 godina. Tremu pred javni nastup ima, ali ona nestaje u trenutku kada zasvira na svojoj violini. Pa prvo kada krenem da izlazim, kada se poklanjam i to, imam već neku malu tremu, zato što to je neka vrsta odgovornosti, a posle kada već krenem da sviram i tako, sve sam opušteniji i opušteniji i sve se bolje i bolje osjećam. I drago mi je kada završim, kad je bilo dobro. Bilo koji njegov nastup, uvek dobro, već to je naši odnose, da li on sve uradilo do kraja, da li nešto nije ispalo kako treba, uvek postoji nekakve male zamerke koje ja naravno ponekad kažem, ponekad ne kažem, ali u principu ja sam uvek zadovoljen kako on to radi. Violinu Andrej neizmerno voli, pa ne planira da druženje sa njom ikada prekine. Iako je već vlasnik brojnih nagrada, još mnogo izazova i takmičenja je pred njim. Ja
bih volao da se bavim muzikom, violinom, sad da li ću da sviram u nekom orkestru ili ću da budem neki profesor ili nešto. Baš to i nije bitno, volao bih samo da sviram violinu.